da pokušam da stvorim tradiciju amandmana koji ima smisla, pa ću posle amandmana koleginice Čomić da i ja kažem ovaj amandman. Znači, član 4. tačka 1. menja se i glasi: celoživotnog učenja, uvažavanja potreba i mogućnosti pojedinaca za učenje, usavršavanje i razvoj tokom celog života. Jako važna stvar, iz neopravdanih razloga je odbijen ovaj amandman, ali to je tako i to ne može da se promeni. Ja samo želim da i kolege i srpsku javnost samo podsjetim da je celoživotno obrazovanje važna stvar, da ono može da bude preventiva za mnoge loše navike, za mnoge loše običaje. Recimo, jedan od takvih običaja je da napišete skoro 1000 amandmana, a da znate da će biti odbijeni, a ipak to uradite zato što vam je neko to naredio i još uživate u tome i ponavljate neistine koje vrhovni proizvođač neistina je već izrekao, a onda vi to ponavljate kao jedan eho koji traje danima. To nije dobro. Smeju se deca, smeju se i odrasli. Celoživotno učenje je učenje tako da ljudi postanu na pravi način korisni pojedinci koji će svom društvu, svojoj organizaciji, ovom zakonodavnom telu. Ako ne smetam, gospođe, ja bi nastavio. Hvala. Da doprinesu da život u jednoj državi bude bolji. I to se ne radi tako što se papagajski ponavlja laž, makar ona bila izrečena i tamo negde na Senjaku ili ovde negde na Andrićevom vencu. Laž ponavljanjem ne postaje istina i to je pravilo koje bi mnogi ovde trebalo da nauče ili u svom obrazovanju redovnom ili u celoživotnom. Zahvaljujem kolega Živkoviću.